Dobre. Mama, spam już 2 minuty. Ustalimy go jedna! Ustalimy tykarzem! Ustalimy ka tykarzem, bre! Zresztę, już sam sam sve desifikova kućo! Omar si to! Oma ka tykarzem! Otvori oči opet tako zanje zapi! Ostani oma ka tykarzem! Ajde! Sve sam kućo desifikova! I kupate se sveći za to mesto sam da bude i... Za to mesto sam da koja sam kupila s bratanice da bude čist kupatilo! I... Ajde požuri! Čo si potjela tek za 3 sekunde! Ajde požuri, požuri! Dobri dan, djeca, zovem nastavnica, zovem se Slavica. I za našu nastavu radimo tablicu množina. I kao što se znate, za današnju lekciju napišite 2 puta 2, a to je jednako, tu stavljamo crtu. I za danas napišite slobodno tu rešenje i... Rezultat je 4. I kao što si znate, to je bilo to za ovaj čas. I zamolite se danas, dobro će ću vam zadati, evo na primjer, 2 zadatka. Na prvi zadatak napišite i začunajte tablicu množina od... Znači ovako, ne, što sam ne zbogao. Da, za prvi zadatak domaći, obavezno napišite... Sofija ima 2 bombone, a Lazar uzme 2, jedno puta više i koliko je bombona ima. I drugi zadatak napišite i začunaj tablicu množina od broja 2 i ako se već radi, pošaljite na Google Classroom i ja upišem peticu. I to je to za ovaj čas i vidimo se sljedeću nedelju. Uđe! Baba! Tek je nas učiteljica završila emisiju. Sad više nije na televiziji. Pitaj kad je Lubaska! Pitaj kad je Lubaska, umolite! Nemoj kjecu slučaj da si imao! Ima sad te zanimi! Učiteljice, kad je Lubaska? Izgleda ne vidi više na televiziji. Možemo te dočkova, mama? Dobar dan, zovem je da ne zaboravite da ste like, i ako mi ste like, i podajte mi da dušli vežava, i zapratite na Instagram philiptrans06, i na TikToku isto kao ono mog akauntu, i prelazite na ovaj video i gledajte moji skeče, sve obavezno, i još bilo kakvi zajbanci na ovom kanalu. A mi se vidimo do daljnog videa, do tada.